U prvom delu prvenstva košarkaški klub Piroti u Hali Kej savlado ekipu Dinamika. Zbog razvoja situacije u prvenstvu i trenutnog stanja na tabeli, košarkaši Pirota su pred gostovanju u Beogradu u mnogo težoj poziciji. Pobeda bi bila zlatna vredna, a Plaj Nikola Đonlić u ime igrača najavljuje da će učiniti sve da to i je ostvare. Jedna jako dobra je ekipa koja ima spoj mladosti i iskustva. Imaju jednog jako dobrog stranca Slovenca u pitanju Gregor Glas koji šutira izvanredno za tri poena, jak je na prodoru. Ima i centra Šulovića koji je dan jak iskusan centar. Miroslav Pašajlić na, na playmakeru koji je došao iz ekipe Metalca posle povreda njihovog prvog playmakera Kaja. Tako da u pitanju jedna jako dobra ekipa. Mi da pokušamo da ispoštovimo dogovor sa treninga ovaj koji za koji su veliko pripremamo i da probamo da ih iznenadimo i što da ne uzmemo ta dva boda u, u Beogradu kao što smo uzeli i, i u Pirotu protiv ekipe Dinamika. KK Pirot očekuju dva vezana gostovanja. Kao što i ranije istakao trener Filip Socek, za Pirot je svaki naredni meč biti ili ne biti. Trenutno sva, sva koncentracija i sva fokus je na, na sutrašnjem duelu sa dinamikom u Beogradu jedna u nizu bitnih utakmica, rekao sam, nama je svakako svakako finale. Jeste, ovaj malo nam je pobeda isto bitna protiv Metalca malo dala nek, neki neki neku novu energiju i, i i i momci su dosta dobro trenirali. Dalje imamo mučimo se sa tim sa tim povredama. Nismo kompletni. Tako da vidjet ćemo jedan vrlo, vrlo neugodan protivnik, vrlo fizički zaktevna utakmica. E sad na nama je, na nama je da se pripremimo i dobro, dobro odgovorimo tome sutra u, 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 Beogradu. Nažalost, naša ekipa neće biti kompletna ni u Beogradu. Svaki igrač nam je kao, kao suvo zlato, pogotovo, pogotovo na treningu e, Mladen Pantić nažalost neće moći da igra da igra u, u, u subotu dok je dok je Đorđević pod znakom pitanja. Probao je malo sinoć da trenira, pa videćemo. Nezgodna nezgodna povreda, ima rupturu rupturu mišića na, na, na listu, tako da to je to je onako vrlo neugodno. Vraneš ima neku malu distorzicu, Sanel ima problema sa šakom, ne znam, sad da ne nabram, što kaže, nema kukanja, ko je tu, tu je, bez koga, kaže, koga nema, bez njega se može i mora, znamo, znamo šta nam je činiti i idemo spremni, spremni i odlučni sutra, sutra u Beogradu. Utakmica Dinamiko Šarkaški klub Pirot igra se u Beogradu sutra od 17 sati.